Proteklog vikenda startovao je prolećni deo prvenstva za rukometašice. U 12. kolu Super B rukometne lige one su izgubile na gostovanju u Zaječaru rezultatom 30-22. Predstojećeg vikenda pred domaćom publikom rukometašice će pokušati da osvoje potrebne bodove u meču sa ekipom Vrbasa. Kako je danas u emisiji Boje grada rekla Selena Tančić, rukometašica, ekipa Vrbasa je jedna od najspremnijih ekipa u ligi i od koje su poražene u prvom delu prvenstva. Tamo smo išle kod njih u oslabljenom sastavu, nisam ja išla, nije išla Miljana Đorđević i bio je jako ubedljiva pobjeda za njih, ali mi očekujemo ovde na našem terenu da im pokažemo ko smo u stvari, zato što ćemo da budemo kompletne i eto da pokušamo da ih iznenadimo i da, ne znam, da bar osvojimo jedan bod, ako ne i dva. Pa ovom prilikom bih da pozovem i publiku da dođu u što većem broju, jer nam je zaista bitno da imamo njihovu podršku. Oni nam daju vetar u leđa i zaista kad je puna hala, pružamo bolje partije i bolju igru. Utakmica između ekipe Pirota i Vrbasa zakazana je za subotu od 18 sati u sportskoj hali Kej. Nakon starta drugog dela i poraza u prvoj utakmici nastavka, rukometašice Pirota nalaze se na 5. mestu tabele sa 11 bodova.